ponovni susret u kampu. Lady, budi se! Stigle smo u kamp! Kakav košmar! Kao da je stvaran! Stigle smo! Ovo je tako zadivljujuće! Wow! Znaš, Connie, mislim da nas čeka mnogo pustolovina ovde. Idemo! Izvini. U redu je. Da li si videla to? Smešno je, čak i ne pozdravljaju jedni druge. Ne znam, možda. Zdravo, Narvi! Zdravo, Ela! Zdravo! Odoh ja. Zar nas se ne sećaju? Možda smo se promenile. Wow, menza je tako sjajna. I gledaj, sva hrana je organska. Hoće li biti časova kuvanja? Konačno ću proširiti svoju knjigu recepata. Zdravo, Drini! Zdravo, Kristal! Zar nas se ne sećate? Igrali smo se zajedno kada smo bile bebe. Beba kaže, pa lepo je što želi da se druži, ali ne zanimaju me bebeće stvari. Zašto da ne budemo opet drugari kao nekad? Ne brini zbog njih! Mi smo best friends forever! Ne daj više intervjua. Došla sam u kamp da se opustim. Wow! I da li si dobro? Ja sam Daisy. Da, drago mi je. Ja sam Šek. Pa, vidimo se na času. Da, tako je. Vidimo se na času. Pa, moram da idem sad. Zdravo. Vidimo se na času. O, Šek. Čujete li me? Da, mislim da čujete. Dobrodošli u moj kamp. Mislim, u kamp za talente. Gde ćemo usavršiti vaše talente svojim ekskluzivnim časovima i mojim beskrajnim strpljenjem. Važno, imamo neoboriva pravila. Nema trčanja na časove i nema telefona u kampu. Uvek postoje pravila. A sad počinjemo sa raspoređivanjem u domove. Samo da budemo zajedno, molim te. I Phoebe. Soba broj 2, Ela, Daisy, Stella i Kristal. U redu. Soba broj 1, Lady, Lala i Connie. Da! Odlično! A sa Lalom biće zabavno! Ja prva biram krevet. Ne, nego ja. Hoćete li da vidite trik? Sviđa mi se, prelepo je. I divno miriše. Igramo papir, kamen, makaze za krevet. Papir, kamen, makaze! Da, pobeda! Biram gornji krevet. Pa, znam trik sa kartama. Gotovo! Wow, stvarno si sjajno obavila posao. I tvoja strana izgleda dobro. Lala dolazi. Reci mi, da li si ovu kartu zamislila? Ne. Hoćeš li kikiriki? To je zato što je... ova! Pa nisi nam ni rekla da treba da zamislimo kartu. Još je zabavna kao i uvek. Važno, ako ne želite da budete izbačeni odmah, ne napuštajte kamp. A sad idemo na dobre vesti. Danas popodne imat ćemo sjajne igre u kampu. Pobednici će dobiti posebnu nagradu. Moramo da pobedimo i da osvojimo nagradu. Ne! Razdvojili su nas. Ovo je užasno. Samo polako, to je samo jedno veče. Uz to upoznaćemo ostale vršnjake i posle ćemo pričati o tome. Samo ostani pozitivna. Dobro. Kao što rekoh, prvi tim koji stigne do fontane sa 3 zastave pobeđuje. Da biste našli zastave, morate da rešite zagonetke. A prva je... Ako je muzika tvoja stvar, mesto za pesmu joj daje čar. A sad počnite da tražite. Sigurno će biti na pozornici. Dobra ideja, hajde. Mislim da mora da bude u kancelariji Miss Collect. Ne, neću ni da zakažem nastupe. I da nije možda u Daisinoj sobi. Ona stvarno ume da peva. Ne. Ne želim da pevam. Želim da se odmorim. U redu, probat ćemo prvo na jednom mestu, pa na drugom. Dobro, idemo prvo u Daisinu sobu. Ne, u kancelariju Miss Collect. Evo je. Da, sjajno. Da vidite svoja lica. Lažan je, to je samo šala. To nije bilo smešno, Kristal.
Moramo da osvojimo nagradu. Dosadna je. Moja je. Da, konačno. Hajde, Kristal, prestani. Sjajno, Kristal. Juhu! Već imamo jednu. Pobedit ćemo. Hej, evo poruke. Ako nagrada tebi treba, nađi stabla koje zaklanjaju pogled do neba. U šumu, hajde! Sigurno je u kancelariji Miss Collect. Idemo, hoću da osvojim tu nagradu. I ja, zato moramo da idemo u Daisinu sobu. Čekaj, to je... Ne mogu da verujem. To je Jelly. Kakva mašta, pa to ne postoji. Šta je taj Jelly o kom pričate? Istina je, zar se ne sjećate? To je čarobno Jelly. Ne, to nije stvarno. Nešto nije u redu, telo je uplašeno. Mislim da traži pomoć. To je čarobni krilati portal. Da, naravno, a ja mogu da pretvaram sve u sladoled kao kad sam bila beba. Devojke, da li je to čarobni portal? Kuda vodi? Hajde da saznamo. Čekajte mene! Baš sjajno. Hej, gledajte, zar to nije Konin Kikiriki? O, čarobni portal! To je neverovatno! Moramo da prođemo, ali kako? Setila sam se! Krilato srce! Hoću da pređem na drugu stranu! Šta je sad? Ujeo te je komarac ili tako nešto? Zar se ne sećate? Mali korak ovde, mali korak tamo i fantasy portal će se otvoriti samo! Kuda će nas odvesti? Vidjet ćete, bit ćete van sebe! Nastavit će se.